Христос воскресе! Воскресе! Нам дарова живот вечный, поклонимося Неговом тридневном воскресенью. Христос воскресе! Из мертвых смерти сестре, радуйте се и веселите се у Господу, Богу слава и хвала, и поред свих искушения, ипак одрже смо и воскрешню јутарњу службу, и воскрешню литургију, а сада, шта речи, једноставно радуйте се у Господу, Бог вас све благословио и свако вам добро дарово. Дикујте, народи, чујте, Христос воскресе, радост донесе. Люди, викујте, народи, чујте, Христос воскресе, радост донесе. Освечен се јаја, ова и сир, кропљењем овом освеченом водом, у име Отца и Сина и Светога Духа. Амин. Амин. Освечују се јаја и сир и свако јесте овде кропљењем овом освеченом водом у име Отца и Сина и Светога Духа. Амин. Освечују се јаја ова и сир и свако јесте овде присутно кропљењем овом освеченом водом у име Отца и Сина и Светога Духа. Амин. Христос воскресе! Воистину! Христос воскресе! Воистину! Христос воскресе! Воистину! Христос воскресе! Воистину! Воскресе! Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, иссушимо гробье живот дарова. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, иссушимо гробье живот дарова. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, иссушимо гробье живот.